Svi za jednog, jedan za svi je samo jedna od stvari koju smo naučili od njih. Mnogo puta su vratili osmeh na lice naciji i ulili veru kada je to bilo najpotrebnije. Sada ih očekuju nove obaveze, a pred put u Rigu za kamere Mozart Sporta govorili su o težini takmičenja, protivnicima kao i atmosferi u timu. Atmosfera je izvanredna, s obzirom da je ovo druga godina gde smo svi na okupu, mnogo je lakše odpočeti pripreme i eto, baš mi je drago da smo svi zdravi, da imamo priliku da beležimo još jednu godinu uspomene za dolazeće godine. Fenomenalna, iskreno očekivano posle svega što smo prošli zajedno, mislim da svi vole da budu ovde i da jedva čekaju novo prvenstvo. Raspoloženje najbolje moguće uz par igrača koji se tu ističu uvek u kreiranju te atmosfere. Koji su to igrači? A znamo svi to. Broj jedan jedini, Aleksa. A naravno i svi ostali uz njega. Sve je super za sada. Treniramo, zabavljamo se, družimo se. Sve onako kako jedan početak izgleda. Ceo stručni štab i mi kao grupa jako dobro funkcionišemo, stvarno imamo izvanrednu hemiju. Privatno smo jako dobri, čujemo se u toku sezone. Tako da s te strane ovo je jedno uživanje i ako mogu da kažem, posle napornih sezona jedva čekamo svi da se okupimo i da zaista ovo radimo iz ljubavi i da treniramo i da, što se kaže, napredujemo i naravno da ispunjavamo naše neke zacrtane cilje. Super, divna atmosfera koja je uvek porodična. Ovo imam dobru atmosferu, dobru ekipu i eto. Obično, evropska prvenstva su dosta zahtevnija od drugih i eto i po nekom iskustvu igranja tih prvenstava nekako reprezentacije imaju dosta iskustva, dugo su ekipe zajedno i teža su takmičenja, onako i fizički i mentalno. Ko bi mogao da bude iznenađenje, pa sad dosta tu ima kvaliteta, ali mislim da dosta olako se opisuju ti Francuzi zbog otkaza, a onako dosta su talentovani, mladi i možda i mogu da promene način igre s obzirom na to da su ranije imali dosta visokih, sad možda malo budu atletski spremni. Eto, ja mislim da oni mogu da iznenade. Letonija kao ekipa koja je hostuje celo prvenstvo i završni deo, mislim da može da napravi dobar rezultat. Mnogo ima dobrih reprezentacija. To su košarkaške zemlje koje već godinama igraju dobro i na visokom nivou i osvajaju medalje na raznim prvenstvima kao što su Španija, Francuska, Nemačka, da ne nabrajam sad Litvanija, Letonija, mnogo ima kvalitetnih ekipa, Grčka. Ne može se izdvojiti favorit iz svih tih reprezentacija. Jednostavno detalji će odlučivati i nadam se da ćemo mi biti spremni kada dođu te borbe. Po meni domaćin Letonija, mislim da igraju sjajnu košarku i da imaju veliku podršku navijača uvek kad igraju i kad gostuju, pogotovo sada tamo kod njih. A druga ekipa po meni je Italija, koja, eto, da kažem, uvek je naša neka boljka. I stvarno imaju dobru ekipu. Sad su na tu njihovu ekipu standardnu dodali ovog Di Vicenza, čini mi se, iz NBA lige, tako da, eto, da kažem, Italijani isto. S ovog aspekta gledano, ja uopšte Letoniju kao domaćina ne bih ostavio po strani. Standardno, Nemci jako ozbiljni, Francuzi, mi naravno uvek. Ja bih izdvojio možda Sloveniju, ne kao iznenađenje, ali mislim imaju zaista dobru ekipu. Tursku, oni su s nama u grupi i rekao bih možda još Italija. Ajde da kažem Latvija. Jer mislim ovako lepo igraju, dobro igraju. Kod njih je kako zove, Eurobasket i imaće navijače, ima dobro igraju, čvrsto igrali su dobro na svetskom. Mislim da je bilo, iznenađenje je bilo realno i mislim da mogu i ove godine opet da iznenade. Na svakom velikom turniru bude neka ekipa koja iznenadi.
Mislim, evropsko prvenstvo u jednu ruku možda jeste najteže jer se očekuje kao pošto se igra samo u Evropi, ali na svim prvenstvima i na olimpijskim igrama i na svetskom prvenstvu evropske ekipe su u samom vrhu, tako da mislim da samo treba smirene glave bez ikakvih očekivanja, opterećenja i da idemo što dalje. I dok cijela nacija željno iščekuje prvi sudijski zvižduk, mi smo ih vratili na početak. Na prve korake u košarkaškom dresu nacionalnog tima. Kako to izgleda kada je dvorana nikad veća, lopta nikad teža, a srce nikad punije. Pa sećam se te prve utakmice, oficijalne utakmice ili takmičarske, kako da kažem, protiv Litvanije 2013. godine. Mislim, to je neko, ne znam, ne mogu ni da opišem taj osjećaj i trema i ne znaš gde si, ne znaš šta radiš, izgubljen si, totalno pogubljen, onako klinac, dečak, ali neke iskrene emocije, ostvarenje nekog sna isto. Ali nisam nikad razmišljao, samo sam uživao u svakom momentu, sam jednostavno gledao da uživam u tom trenutku i eto, ostaju samo lepa sećanja. Kada sam prvi put zaigrao, bio sam jako ponosan i emotivan i znam moja porodica pogotovo da su jako bili srećni. Eto, lepi su to momenti. Dosta dece i trenira i kreće, igra malo, da kažem, doživi taj moment. Sećam se naravno, bila je prijateljska utakmica u hali Čair. Tako da te emocije koje sam tada osjetio igrajući prvi put i noseći reprezentativni dres i dan danas sa istim entuzijazmom, željom i ljubavlju ga nosim i jako mi je drago da sam i ovog leta tu. Pa evo, počeo sam da se ježem, ako mi veruješ, ono što sam još i od Saleta Đorđevića čuo i kako je on nas učio u ono vreme, mi ovo samo pozajmljujemo. Za mene, a i za sve ostale koji su ikada obukli ovaj dres, znaju da sa posebnom emocijom igramo, da su to i posebni adrenalini, sve ono što radiš iz ljubavi, što zapravo živiš kad počneš da se baviš sportom, da budeš u ovom dresu i da igraš za reprezentaciju, da reprezentuješ ovu zemlju na najbolji mogući način. To bi neki prozor, možda 2017. ono kad je počela ta cijela fama oko prozora. Pa bila je velika trema, onako strah, sreća, onako milion emocija, a sada je to onako i dalje je ostala ta neka pozitivna trema, bez straha naravno i uvijek sreća koju ću uvijek imati dokle god budem igrao za državni tim. Pa sećam se, to je bio ovaj turnir u Švajcarskoj, u Ženevi, 2009. godine. To je prvi turnir koji smo osvojili. Ne mnogo nas iz te generacije da je ostalo da igra košarku, ali baš je bilo lepo, mogu kažem slobodno, da se tada već počela razvija ta zavist za ovim dresom. Ja sam generalno baš onako osoba koja je bila suočena sa dosta nekih izazova, ali mogu da kažem da je svako leto bilo jedna od motivacija tokom sezone i da ta prva medalja koju sam ja osvojio sa reprezentacijom je bila 2011. srebrna, je bila baš onako odskočna daska za sve nadolazeće izazove. Tako da mi je uvek reprezentacija nekako pričinjavala zadovoljstvo jer mi je davala i priliku se dokažem iznova, a i da opet osjećam pripadnost jer ovdje zaista svi igramo iz nekog žara, ljubavi, bez nekog drugog interesa. Ako uporadiš sad onog Bogdana sa početka karijere, reprezentativni, i Bogdana danas, koliko se taj Bogdan promenio i šta je to što ga je najviše oblikovalo? Pa mnogo se promenio. Najviše, pa ti saigrači s kojim sam imao priliku da sarađujem, igram, da postanem prijatelj. Jednostavno razmišljaš da tada samo gledaš to kao košarku, to je samo jedna utakmica, trening, pripreme i tako dalje. U stvari, to staje sve u jedan celi život. Kako da kažem, ti kad si mlad, ne kapiraš uopšte da to ima jedan poseban moment u životu i zato i kažem, moj savjet je sada da jednostavno i sebi i drugima da jednostavno budeš u trenutku da ne razmišljaš
ni šta je bilo, da uživaš i da osjećaš sve te lepe momente. Šta me je promenilo najviše? Pa sigurno treneri sa kojima sam imao prilike da radim, a dosta sam ih promenio i stvarno sam zahvalan Bogu na tome i na prilici da radim sa svima njima. Svakog sam dosta naučio od različitih stvari i svako od njih je uticao na to da Marko danas bude kakav jeste igrač. Dejan Radonjić, prvi trener u Euroligi. Disciplina neka i rad, treninzi jaki, teški. Drugačije takmičenje je bilo do duše, mnogo manje utakmica pa se mnogo više treniralo. Onda kasnije Željko koji mi je otvorio onako te da kažem, košarku sam počeo gledam skroz nekim drugim očima. Nevjerojatan broj informacija i nevjerojatno znanje koje on posjeduje. Onda kasnije Igor Kokoškov koji mi je pokazao da je na neki drugi način može da se bude uspešan. Drugi stil, da kažem, više američki neki stil i tako, ne ovaj naš balkanski, da se tako izrazim. Sale, mislim, koliko sam već imao i u reprezentaciji, veliki šampion i stvarno karakter taj njegov. Dimitris posle toga, koji je bio prvi trener koji me je stavio da igram na poziciji playmakera, na primjer, to je interesantno bilo, gde sam dosta naučio nekih stvari, ali evo sad nekako, na primjer, to sam od Šaruna se naučio. Naučio sam se tom nekom smirenju i tom nekom, da moraš da veruješ treneru, jer on je taj koji određuje i koliko god mi igrači pokušavali nešto svoje i mi da znamo nešto, moraš da se podrediš treneru, timu, da radiš to što on traži, jer jedino tako može da se uspe. I to sam, hvala Bogu, doživeo i na svom primjeru i video. To je stalno baš selektor priča da i najgori sistem, ako ga svi prihvatimo i svi smo kao jedan i svi ga radimo, bit će uspešan, bit će dobar. Izgledat će dobro. A i neki najbolji sistem, najkompleksniji sve, ako jedan ne radi kako treba i van tog sistema je, i taj sistem će izgledati loše. Dakle, to je takva istina i to sam doživeo i video. Mislim da je ova nova generacija, to je nove generacije koje dolaze, su dosta zrelije i opuštenije. Ne znam da li je to doprinelo što dosta rano ulaze u seniorski svet i razbiju te predrasude i uopšte strahove. Ali jeste, pa dan danas kad se oblači dres, postoji ta malo treba. Ko ti se tu možda najviše našao? Trif. Pitao sam ga par pitanja i sve lepo odgovorio kako je sve ovo ide, kako su treninzi, kako je atmosfera i to i baš mi pomoglo dosta. Šta kaže, kako sve to ide? Kao da je super, igraš za Srbiju, igraš za svoju zemlju i to bolje od toga ne može. Ja sam za to da oni to osete sami, da prođu kroz to, da nauče, da jednostavno se sami izbore sa svojim emocijama i tim osjećajima, jer ti ne možeš tu nekog da pripremiš za taj moment. To je jedan šok koji moraš da doživiš, pa posle ćemo da pričamo o tome. Ja uvek mislim da je bolje što kasnije. Zašto? Zato što ostaneš sačuvan. Raduju te male, proste stvari, u stvari ogromne. I generalno mislim da je pokazati kroz reprezentaciju da retko ko uspe da od kadeta dođe do seniora i da traje. Mahom su to ljudi koji od juniora ili do 20 godina počnu da stasavaju i to je i kod nas, od primjer. Pa ja bih voleo da pokaže šta ima Nikola Topić. Mislim da od njega možemo da očekujemo mnogo i da njegovo naravno vreme tek sledi i da će on pokazati koliko vredi, ali eto, nadam se da će to biti i u ovom trenutku. Kako da kažem, ranije smo mi bili ti neki klinci koji smo motivisali ove starije i sad mi kroz njih i proživljavamo opet te momente i to je nešto stvarno lepo. Ajmo malo da govorimo o odgovornosti. Da li smo mi dovoljno odgovorni prema nama i prema našim najbližima? Svetislav Pešić je negde na konferenciji istakao da je ovo možda i najteže takmičenje. Uvek postoji taj pritisak publike koja očekuje medalju. Pa kako možda utišati taj pritisak? Utišati, mislim, kod nas jako teško, s obzirom da smo nacija koja uvek očekuje najviše, pogotovo od košarke. Da li je teško? Sigurno da jeste najteže, zato što ima mnogo dobrih ekipa, igra se po grupama, igra se odmah posle toga se ulazi tu eliminacijnu fazu, tako da ako izgubiš posle toga, ideš kući.
Tako da je od toga najteže, nema posle doigravanja za neko mesto, ostati gore koliko se ustima, tako da najteže, lepo rekao. Ti moraš da nađeš način što pre da se motivišeš prvo sam, a onda i da pomogneš ekipi da bude što bolji, da što bolji bude rezultat, jer tu u sportu nema vremena ni za kakvo plakanje, ni za žaljenje, ni jednostavno samo mora da gledaš unapred i da budeš spreman na sve. Mislim da se igrači sa time nose i u svojim klubovima i sad u reprezentaciji, ok, drugačije je malo, igramo za svoju zemlju, ali jednostavno navikli smo na tu vrstu pritiska, to je, ajde da kažem, privilegija i uživamo prosto u tome, svi koji su ovde uživaju u tome. Ja ne vidim neki pritisak, ne osjećam taj neki pritisak, na kraju dana igramo košarku. Lepo je, znaš, tu sa prijateljima igraš, treniraš sad mjesec dana, idemo tamo, naravno ima tu malo pritiska to, ali nije to nešto sad da se brinem. Kao što sam rekao na početku, uzbuđeni smo, jedva čekamo da sve to počne i da nadam se, probamo da uradimo ono što svi želimo.